Dobar dan, dragi đaci osmaci. Ja sam Jelena Radović. Danas ću sa vama utvrđivati soli, dobijanje i fizička svojstva. Ako ste spremni, možemo da počnemo. Najpre da se podsjetimo šta su soli. Soli su jonska jedinjenja koja sadrže pozitivne jone metala, katione, i negativne jone kiselinskog ostatka, anione. Kalcijum sulfat CaSO4 se sastoji od dvovalentnog kalcijuma i dvovalentnog kiselinskog ostatka sumporne kiseline. Dakle, kalcijum sulfat sadrži dva puta pozitivan jon kalcijuma. Pošto je valenca kalcijuma 2 i dva puta negativan jon kiselinskog ostatka sumporne kiseline, pošto je valenca kiselinskog ostatka sumporne kiseline 2. Gvožđe trihlorid se sastoji od trovalentnog gvožđa i jednovalentnog kiselinskog ostatka hlorovodonične kiseline. Dakle, gvožđe trihlorid sadrži tri puta pozitivan jon gvožđa, pošto je valenca gvožđa 3 i jednom negativan jon kiselinskog ostatka hlorovodonične kiseline, pošto je valenca kiselinskog ostatka hlorovodonične kiseline 1. Soli se u fabrikama i laboratorijama mogu dobiti različitim hemijskim reakcijama. Podsjetit ćemo se najznačajnijih načina dobijanja soli. Prvi način za dobijanje soli je reakcija neutralizacije. Neutralizacija je reakcija između baze i kiseline, pri čemu nastaju neutralne supstance, so i voda. Hemijskom reakcijom između natrijum hidroksida i hlorovodonične kiseline, HCl, nastaju natrijum hlorid, NaCl i voda. Drugi način za dobijanje soli je reakcija između metala i kiseline. Većina metala reaguje sa kiselinama, kao što su sumporna i hlorovodonična, pri čemu nastaju soli tih metala uz izdvajanje vodonika. Reakcijom cinka i hlorovodonične kiseline, HCl, nastaje cink hlorid, ZnCl2, i izdvaja se vodonik. Volela bih da smo sada u kabinetu i da mogu da vam pokažem ovu reakciju. Treći način za dobijanje soli je reakcija između oksida metala i kiselina. Oksidi metala reaguju sa kiselinama i nastaje so i izdvaja se voda. Hemijskom reakcijom između
bakar 2 oksida, CuO i sumporne kiseline, H2SO4, nastaje bakar 2 sulfat, CuSO4 i voda. Četvrti način za dobijanje soli je reakcija oksida nemetala i baza. Oksidi nemetala reaguju sa bazama i nastaje so uz izdvajanje vode. Primer za to je reakcija između azot 5 oksida N2O5 i natrijum hidroksida NaOH, pri čemu nastaju natrijum nitrat NaNO3 i voda. Na slici je prikazan natrijum nitrat, bela kristalna supstanca. Peti način za dobijanje soli je reakcija metala sa nemetalima. Reakcijom između olova i joda nastaje olovo 2 jodid, PbI2, supstanca žute boje. Obnovili smo načine za dobijanje soli, a sada ćemo obnoviti fizička svojstva soli. Krenut ćemo od agregatnog stanja. Soli su jonska jedinjenja i na sobnoj temperaturi su čvrstog agregatnog stanja. Soli su uglavnom kristalne supstance i grade jonske kristalne rešetke, u kojima se kationi i anioni međusobno privlače jakim elektrostatičkim silama i zbog toga su njihove temperature topljenja i ključanja visoke. Na slici je prikazana kristalna rešetka natrijum hlorida, NaCl. Ljubičastom bojom označen je kation natrijuma, a zelenom bojom označen je anion hlora. Soli mogu biti različitih boja: narandžaste, crvene, žute, roze, bele, svetlo ljubičaste, plave, zelene, bezbojne, crne. Ukus soli može biti slan, sladak ili gorak, a neke soli mogu biti kisele ili ljute. Natrijum glutamat ima neobičan ukus nazvan umami, što na japanskom znači ukusno. Čulo ukusa je smešteno na jeziku. Jezikom se prepoznaju 4 glavna ukusa: slatko, slano, kiselo i gorko. Čiste soli su obično bez mirisa, a ukoliko imaju miris, on potiče od primesa, dodataka. Prelazimo na rastvorljivost u vodi. Većina soli se dobro rastvara u vodi. Skoro sve natrijumove i kalijumove soli su dobro rastvorne u vodi. Slabo rastvorne soli su kalcijum karbonat, CaCO3, olovo 2 jodid, PbI2, barijum sulfat, BaSO4, srebro hlorid,
AGCL. Sada ćemo pomoću različitih tipova zadataka proveriti svoje znanje o dobijanju i fizičkim svojstvima soli. Pa da krenemo. U prvom zadatku je potrebno da dovršite jednačine hemijskih reakcija. Da vidimo šta se dobija hemijskom reakcijom između magnezijuma i sumporne kiseline. Verujem da znate da nastaju magnezijum sulfat MgSO4, gorka so i vodonik. U sledećoj reakciji reaguje kalcijum oksid CaO i hlorovodonična kiselina HCl. Razmislite sada. Ovo je možda malo teže pitanje, ali verovatno ćete se setiti da nastaju kalcijum hlorid CaCl2 i voda. I poslednji primer. Šta nastaje reakcijom između natrijuma i hlora? Naravno da znate da ovom reakcijom nastaje za vas najpoznatija so, natrijum hlorid NaCl. Prelazimo na drugi zadatak. Gašeni krečije po hemijskom sastavu kalcijum hidroksid CaOH2+ i koristi se za pravljenje maltera. Malter za zidanje je smeša peska, vode i gašenog kreča. Proces očvršćavanja maltera dešava se usled vezivanja ugljenik 4 oksida CO2 iz vazduha. Dakle, pod uticajem ugljenik 4 oksida iz vazduha gašeni kreč polako prelazi u kalcijum karbonat, teško rastvornu so, pri čemu se izdvaja voda. Ovo svojstvo kreča dolazilo je do izražaja pri izradi fresaka. Freske su slikane na sveže omalterisanim površinama. Tanak sloj nastalog kalcijum karbonata štiti crtež od zuba vremena. Ovo je objašnjenje zašto su freske u našim manastirima ostale vekovima nepromenjene. Prelazimo na treći zadatak. U želucu se nalazi želudačna kiselina, koja je prema hemijskom sastavu hlorovodonična kiselina HCl. Za regulisanje viška želudačne kiseline koriste se preparati koji sadrže magnezijum hidroksid MgOH2+. Vaš zadatak je da napišete jednačinu hemijske reakcije koja se tom prilikom dešava. Šta se dakle dobija hemijskom reakcijom između magnezijum hidroksida i hlorovodonične kiseline? Hajde, razmislite, neću vam pomoći. Pričali smo već o ovom načinu za
dobijanje soli. Pretpostavljam da ste se setili da je ovom reakcija neutralizacije i da se ovom reakcijom dobijaju magnezijum hlorid, MgCl2 i voda. Sada je pred vama četvrti zadatak. S obzirom da se svaka so može dobiti na više načina, vaš zadatak je da napišete tri načina za dobijanje aluminijum hlorida, AlCl3. Pa da krenemo. Prvi način je reakcija između aluminijum hidroksida, AlOH3 puta, i hlorovodonične kiseline, HCl, pri čemu nastaju aluminijum hlorid, AlCl3 i voda. Odlično, ovo je reakcija neutralizacije. Drugi način je reakcija između aluminijum oksida i hlorovodonične kiseline, pri čemu ponovo dobijamo aluminijum hlorid i vodu. Odlično, ovo je reakcija između oksida metala i kiseline. Prelazimo na treći način za dobijanje aluminijum hlorida. Hemijskom reakcijom između aluminijuma i hlorovodonične kiseline nastaje aluminijum hlorid i izdvaja se vodonik. Ovo je način za dobijanje soli hemijskom reakcijom između metala i kiseline. Prelazimo na peti zadatak. Soli imaju visoke temperature topljenja. Naprimjer, temperatura topljenja barijum sulfata BaSO4 je 1580 stepeni. Objasni ovako visoku temperaturu topljenja. Ako znaš da je barijum sulfat čvrsta, kristalna, jonska supstanca, pretpostavljam da će većina vas biti u stanju da da tačan odgovor, jer verujem da ste svi pažljivo slušali ono što smo do sada pričali. U kristalnoj rešetki barijum sulfata kationi barijuma su sa sulfatnim anionima povezani jakim jonskim silama. Da bi se te sile raskinule, potrebno je uložiti veliku energiju. Zbog toga je temperatura topljenja ove supstance visoka. Prelazimo na sledeći zadatak. U šestom zadatku je potrebno da zaokružite tačan odgovor. Temperatura topljenja jonskog jedinjenja kalcijum karbonata iznosi 0 stepeni, minus 20 stepeni, 30 stepeni, 830 stepeni. Sigurna sam da znate tačan odgovor. Rekli smo da su temperature topljenja soli visoke i tačan odgovor je 830 stepeni.
Prelazimo na sedmi zadatak. U ovom zadatku je potrebno da zaokružite da ako je iskaz tačan, a ne ako je iskaz netačan. Poda, sve soli imaju slan ukus. Odgovor je, naravno, ne. Zato što smo rekli da soli mogu imati različite ukuse. Iskaz pod B kaže da su sve soli rastvorljive u vodi. Razmislite, ovo je jednostavno pitanje. Odgovor je, naravno, ne. Rekli smo da se sve soli ne rastvaraju u vodi. Treći iskaz glasi: magnezijum sulfat je gorka so. Razmislite, odgovor je da. Ako ste pažljivo pratili moju prezentaciju, lako ste odgovorili na ovo pitanje. Četvrti iskaz glasi: u solima je zastupljena jonska veza. Razmislite, ovo je lako pitanje. Odgovor je da. Soli sadrže pozitivne jone metala i negativne jone kiselinskog ostatka. Peti iskaz glasi: soli mogu biti samo bele ili bezbojne. Odgovor je ne. Rekli smo da soli mogu biti različitih boja. Šesti iskaz glasi: soli su na sobnoj temperaturi u čvrstom agregatnom stanju. Odgovor je da. Verujem da ste bez problema odgovorili na ovo pitanje. Zato što smo još u sedmom razredu učili da su sva jonska jedinjenja u čvrstom agregatnom stanju. Ostalo nam je još osmo pitanje, u kome ćemo kroz igru asocijacije obnoviti lekciju. Pošto ja sada vas ne mogu da vidim, otvarat ću polje po polje. Ići ću redom. Kolona A, kiša, iz plave u crvenu. Da li možete da pogodite koje reči u pitanju? Neki od vas su već pogodili, ali imamo još reči. Želudačna i vodonik. Ova kolona je laka. Rešenje kolone A je kiselina. Da objasnimo kolonu A. Kisele kiše nastaju kao posledica zagađenja vazduha. Kiseline boje lakmus papir iz plave u crvenu boju. U želucu se nalazi želudačna kiselina. I svaka kiselina sadrži vodonik. Sledeća kolona, kolona B. Jaka, slaba. Ovo je malo teže. Iz crvene u plavu, hidroksidna grupa. Sada je već lakše. Rešenje kolone B je baza. Baze mogu biti jake i slabe. One menjaju boju lakmus papira
iz crvene u plavu i sve baze sadrže hidroksidnu grupu. Kolona V. Morska. Gorka. Mirišljava. Jonsko jedinjenje. Šta je zajedničko za sve ove reči? Morska, gorka, mirišljava, jonsko jedinjenje. Rešenje kolone V je so. So može biti morska, gorka i mirišljava. Sve soli su jonska jedinjenja. Sledeća kolona, kolona G. Troatomni molekul. Bezbojna. Mineralna. Pitka. Rešenje kolone G je voda. Voda je troatomni molekul. Sastoji se od dva atoma vodonika i jednog atoma kiseonika. Voda je bezbojna tečnost i može biti mineralna i pitka. Kiselina, baza, so i voda su jasne asocijacije za konačno rešenje. Neutralizacija. Hemijskom reakcijom između kiseline i baze nastaju so i voda i ova reakcija se zove neutralizacija. Ovo bi bilo sve za danas. Pozivam vas da uradite sledeći domaći zadatak. U prvom zadatku treba dopuniti rečenice rečima koje nedostaju. Ovo pitanje ne bi trebalo da predstavlja problem. U drugom zadatku je potrebno da dovršite jednačine hemijskih reakcija. Dobro razmislite i rešite postavljene jednačine hemijskih reakcija. Ukoliko vas je današnja asocijacija podstakla da i sami pokušate da kreirate svoju igru asocijacije, predlažem vam da to i učinite u okviru domaćeg zadatka. Došli smo do kraja današnjeg časa. Nadam se da smo uspešno savladali i provežbali našu današnju temu. Pozdravljam vas do sledećeg časa.